ABA liga mi je pomogla mnogo, sigurno. Momci tamo, mislim, svi igrači tamo su jako jako iskusni i to je možda i najviše što mi je pomoglo, to iskustvo koje sam pokupio tamo. Imam mnogo dobrih igrača i mnogo dobrih timova i jednostavno liga je da igraju profesionalci i ja kao dečko koji sam imao u tom trenutku 18 godina i da igram u takvoj ligi, u ligi mi je mnogo pomoglo. Mislim, nakon što sam draftovan, kad sam pričao s njim, to je... U tom trenutku jednostavno nisam ni verovao, mislim, to je bila noć posle drafta, ali kad sam došao u Miami i pričao s njim, jednostavno pričati s takvom legendom je nešto sasvim drugačije i bio sam preponosan na sebe i na sve što sam uradio. Mislim da je Miami jedna, jednostavno, veoma dobra organizacija. Mislim, imaju i istoriju imaju veliku i poznati su po treniranju i po pravljanju igrača i jednostavno ceo taj stručni štab, sve što oni rade, jednostavno ovde je perfektno i dugo mi sviđa. Ćao, ja sam Nikola Jović, igram za Miami Heat i vi gledate NBA Live na Arena Sportu.